Ljubav. Ljubav se može izraziti na hiljadu načina. Davanjem pažnje, podrške, pomoć. Sve su to znakovi da voliš i da ti je stalo. Ali ljubav nije tako savršena kao što svi pričaju. Ljubav i boli. Može da zaboli više od bilo kog pada. Mislim, onako za sebe, da neuzvraćena ljubav najviše boli. Ne znam da li je to istina. Mislim da neuzvraćena ljubav boli tako jako da se bol ne može rečima objasniti. Ali opet kažem, ne znam. Još uvek sam dete i dalje ne znam šta je ljubav. A i ne želim da saznam. Kada dođe vreme za to, saznaću da li sam bila u pravu. Ljubav. Ljubav se ne vidi, ali se oseća. Ljubav je dodir nežne majke koja svako jutro dođe i poljubi. Ljubav je kada te baka pita kako si i poljubi te u čelo. Ljubav je kada drugarica dođe kod tebe i zagrli te bez ikakvog razloga. Ljubav je meki kuca koji legne na leđa i želi da ga počeškaš po stomaku. Ljubav je kada deda očisti jabuke pa želi da te počasti. Ljubav je osmih, ljubav je zagrljaj, ljubav je sreća. Ljubav. Ljubav je lepa, samo kad se deli i onda se taj par zajedno veseli. Kada si zaljubljen, oči ti sijaju, a topline u srcu tebi prijaju. Sreće je ljubav imati, jer onda je sve lepo raditi i ljubav se može veselo graditi. Ljubav. Pitanje jedno postavljam stalno. Šta je to ljubav i da li je to stvar? Da li je ljubav neka nebitna stvar? Da li je ljubav neki nežan cvet? Da li je ljubav trava ili trotinet? Šta je to ljubav? Pitam se ja. Možda je to svet u oblacima? Možda neka čudna ptica? Možda leptir ili cipelica? Ako znaš šta je ljubav, podeli ga sa mnom. Pa da se ja uz ljubav veselim, da i ja ljubav delim. Ljubav, ah, ljubav. Bezvremena, besmrtna, beskrajno puta opevana, kod svih razigrana, ljubav, ah, ljubav. Pa pogled capiješ, pa osmeh razviješ, ili ptilicima krila savješ, ljubav, ah, ljubav. I dok kiša kiši, i dok zima steže, toplo je, jer u grudima žeže, ljubav, a ljubav. Pa se glupiraš, pa se sakrivaš, i ruke kršiš, i druge zavaravaš, ljubav, a ljubav. Dok ti ptice poje, i dok sjajne zvezde stoje, i dok sabiraš osjećaje svoje, sve je ljubav, a ljubav. Pesma o ljubavi. Ljubav je tu svuda oko nas, svakog minuta i svakog trenutka. Ima raznih ljubavi i važno je da iz srca dolaze. Dva drugara, to je ljubav prijateljska. Dečak i devojčica, to je ljubav tajna i pomalo stidljiva. Sve su ljubavi divne i lepe, ali najsnažnija je ona što dolazi od mame i tate. Ljubav je najvažnija na celom svetu, jer pokreće celu planetu. Ljubav. U svemu što vidiš ima jedna iskra. U suncu i kiši i latici cveta, u dvorištu tvome i na kraju sveta. Šta je to što čini da ti crkut ptica srce razveseli? Šta je to što može bol da ti zaceli? Svuda se ljubav vidi ako znaš da gledaš, a život je lepši kad joj se predaš. Ljubav.
ljubavna pesma. Dok padaju kiše i cveće na više, setim se tebe. A kad dođe i taj dan da te vidim, moje srce zaigra jer si lepša od svega na svijetu. Dok te gledam, meni srce puniš lepotom tvojom, moj anđele bili. Ljubav. Ljubav je leto, jesen i zima. To je drugarstvo prema svima. Ljubav neguju deca i ljudi. I svuda je oko mene. Ljubav su mama i tata. I kada imam i siku i brata. Ljubav je osjećaj pravi. Samo sa ljubavlju porodica se pravi. Ljubav je život, taj dar pravi. I plamen koji nas žari. Ljubav smo svi skupa. To je kada ti srce lupa. Ona nas pokreće. Ona je čvrsta, topla i mila. Za život daje nam krila. Zato sa ljubavlju živimo mi. Volimo, nosimo, trpimo svi. Ljubav je radost i na svijetu sve. Ljubav je žrtva i za nju se me. Šta je to ljubav? Pitala sam vozača, šta je to ljubav? Rekao je da nije išao tim putem. Pitala sam nastavnika, šta je to ljubav? Rekao je da nije učio taj predmet. Pitala sam poslastičara, šta je to ljubav? Rekao je da nije nikada pravio taj kolač. Pitala sam dete, šta je to ljubav? Rekla je da nije nikada čulo za tu igru. Pitala sam srećnika, šta je to ljubav? Rekao je da je to razlog zbog čega je postao srećan. Šta je zapravo ljubav? Pa to niko ne zna. Znamo samo jedno. Prelepo je dok god veruješ u nju. Ljubav. Ljubav je sjaj u oku, treptaj u srcu i drhtaj u osmihu. Neke ljubavi prođu, ali prave ljubavi prema porodici i prijateljima zauvek traju. Svi mi moramo, bar jednom, da osjetimo taj divni dar, to divno osjećanje koje nas oplemenjuje i koje se zove ljubav. Ljubav. Rekla sam da o meni nije ostala ni jedna reč. U stvari, reči nisu bile potrebne. On je bio ceo moj svet, u zvucima talasa, sakriven u meni. U ocaju zvezda, u mirisu cveća, svuda sam ga videla, sama njega. Nisam više imala reči, zato što su sve reči bile on. Njegovo ime, samo on. Na svim stranama sveta, od zime do leta, ona nalazi se svud, kad je sretneš, nemaš kud. Doživljavamo je kao hobi, čak se krije i u sobi, misli u oblake stavi i krene da te gnjavi. Tada burno srce ne želi, simpatiju ni sa kim da deli, sve se iz korena menja i glava postaje lenja. Leptirići probleme donose, stomak to ne može da podnese. Ljubav čudes ne znaj, jer zaljubljivanju nikad nije kraj. Ljubav nije varka, ljubav je bajka koja ti kruži po glavi, kao zemlja oko sunca, dok ti srce ubrzano muze. Treba voleti, treba znati, ljubav pokazati mami i tati, baki i deki, bati ili seki. Ali treba se truditi i mnogo više družiti, od drugarice i druga, pa sve do supruge i supruga. Nije voleti lako, treba voleti, ali ne kratko. Ljubav tražiti treba, a ne čekati da ti padne sa neba. Ljubav je nešto najlepše na svetu. Ljubav je kao ptica u letu. Nekad je lepa, nekad je tmurna, a ponekad i nesigurna. Ima je kod god da kreneš, gde god da svoje lice okreneš. Ona je u svima nama,
širi se iz srca, topla, meka i tako beskrajna. Ljubav je kao strašna bolec za koju nema leka, pa kad se jednom zaraziš, ne može ti pomoći ni apoteka. Ali ako je slučajno sretneš, kad te zgrabi svoje nedra, u džep je metneš i čvrsto stegneš. Nego je tada, ceni i poštuj, ma koliko se činila strašna, jer ljubav je nešto najlepše što postoji, samo se ponekad pravi važno. Ljubavne su pesme najlepše, jer one govore o ljubavi. Ljubav je iskrena i snažna, ali ume da se pravi važna. Važna je u životu svako, samo moraš da je prepoznaš, uhvatiš i zadržiš, da je čuvaš, paziš i da je često maziš, da je ne daš čak i kad grebe, da je zadržiš uvek u sebe. Kada se zaljubiš, potpuno se izgubiš, crveniš i sasvim drveniš. I tada samo misliš koliko ti je važna ta osoba u kojoj si se zaljubio, koliko se svet promenio i izgubio. Ali kada ugledaš te oči, to lice, kog ti srce zatreperi, samo se postidiš, zbuniš, osjetiš leptiriće u stomaku. I ne znaš šta da radiš. Kada sanjaš, sanjaš njega, a kada se probudiš, misliš o njemu, a snovi se čine tako teško ostvariti. Kada se zaljubiš, potpuno se izgubiš, ali veruj u ljubav i ona će doći možda baš ove noći. Šta je ljubav? Kad god pogledam u tvoje oči tamne, u njima vidim beskraj tvoga dobrog srca. U njima se brzo izgubim i shvatim da moje srce za tebe samo puca. Ljubav je lepa i čista, ali nekad zna da voli. Jer mnogo puta se desi da ne voliš onog ko te voli. Teška je to reč voleti, jer to ne ume svako. Voli samo onaj ko ne odustaje lako. Kada nekoga zaista voliš, prihvataš sve njegove vrline i mane. Ne zahtevaš od njega da se menja, jer tada ljubav može da stane. Srećan si zbog njegove sreće, a tešiš kada je tuga. Kada su dani tmurni, odjednom se pojavi duga. Ljubav je veliko obećanje, da zajedno smo i u dobru i u zlu. I dok sve lađe tonu, jedno za drugo bit ćemo tu. Neostvarena ljubav. Laza ništa o ljubavi znao nije i od tada pred crkvom dije. Posmatra i razmišlja, kako li je sada u zemlji večnog svetilišta? Da li se veseli ili tuguje što mu srce sada boluje? Za njega je večno pitanje, zašto je se prekinulo disanje? Odgovor mu se vrti po glavi, i šta ako je bio pravi? Lako bi živeli srećno u domu svome, samo da nije bilo ljudske osude. Drugačije i nije moglo, bila je samo dete. Ne bi bilo veće sramote i štete. Samo da sam pošao za tobom na duge pute, da te držim za ruke, Santa Maria della Salute. Školska ljubav. Volim kada kažem da si moja pesma, moja bajka, moja nova nada za bolje sutra. Kada te gledam, nisi sam, sa prijateljima provodiš svaki dan. Srela sam te na hodniku škole, dok za početak časa zvono zvone. Mislila sam da te voliti lako, ali verujte mi, to nije baš tako. Što je Laura Petrarki, Lenka Lazi, to si i meni ti. Pesma bez reči. Tonu misli neke što duša sa razumom spaja. I zatkana nit večitog sjaja vedri nebom leluje duša od raja. Klate se borovi vedri, Bogu stalno molitve nude. Srce milo, duboko tonu, bezgrešje puta istine nove. Anđeli se uzdižu, krila lome, srca cepaju.
nežan san uzdrema večit spokoj svetoga hrama. Koraci se broje, greške potiru, duša čezne, razapne volja ljudska što iskra skrha reči neme. Krik se oštro čuje, di sunce još ko sene, kraj neba je sa duša tiha, jasneva i čezna. Godišnicu smrti u kapeli u Sentomašu ponoviše to da je umrla od tifusa. Tifus u Beč. A ni Uroš Predić nije dovršio narudžbu za taj dan. Rekao je da će slika njene biti gotova, a nije. A uveče tog dana na desetogodišnicu smrti, opet mi se javio ona. Ja sam hteo da to tajno podelim sa njenim sestrama, sa prijateljima, to da mi ona dolazi. Tede da im kažem, znate, za mene Lenka nije sasvim umrla. Jes, ona dolazi da me vidi u snu, ali kad dođe, to nije san kao svaki drugi. To baš ona bude tu. Ona udesi sam, ona uđe u moju
pamet u moju dušu na jedan minut i izađe iz nje sa snom. Ali sam odustao. Rekli mi, vi ludo glaze, da ja sam vas celi svoj život proveo među javom i snom. A može li se drugče? I tako stalno, ona je tu. Čak je i Julijana čuo je dared njene korake kući, kako škripi pod. Ej, oče moja, sve ona zna, sve do poslednjeg časa života. I nju sam izneverio, i na javi, i u snovima mojim. Tako je sijala mi svadbi lica, ozarena, rumena, sa širokim osmehom koji nije skidala sa usana, a ja nisam znao šta se oko mene zbiva, kao da to nije bila moja svadba, moja ženitba. Tamburaši su kidali žice, kao da mi kidaju dušu. Onda odlazak u Veneciju, sa Jučom, ne sa Jelanom Lenkom. Dobar tamo nisam otišao. Da uskrnjavim naše mesto. Možda bi Lenka sada... Neka bude... Tifus. Bože, ne prođe dan da o Veneciji ne mislim. I na tu crkvu, i na Bogorodicu, i na tvoju smrt. I taj trenutak kada su mi pismo doneli i vest o tvojoj smrti u Krušedovu. Koja ironija da me Junča o tome obavesti. Stajao sam nepomičan u manastirskoj sobi. Sve nekako utihnulo, samo se slavu čuo nekako neprirodno glasno. Stajao sam i drhtao kao malo dete. Kroz glavu su mi kao odbisci prolazile slike tvog lica. Tražio sam na njemu odgovor na pitanja kako, zašto, zbog čega. Činilo mi se da mi telo poprima neke astralne dimenzije, kako postajem lak i letim visoko, visoko, visoko. I tad sam zaplakao. Mila moja, to jest video sam sebe kako plače, kao dete, kao nikada pre i posle toga. Svet se sruši. Onda sam, nakon svih tih tužnih ceremonija, sakrane, celivanja zatvorenog limenog sanduka koji si položena u osami svoje sobe, ponovno čuo slavuje. Za mene živa. Za mene živa. Mila, kako da što pre dođem tebi, kako da postanem zaslužan te božanske dobrote, te ljubavi koja me čini najsrećnijim i najnesrećnijim među smrtnicima, te ljubavi čiste, bez ljubomore i slabosti, uzvišenog sna pesnika, poslednjeg viđenja proroka. Jel vidiš kako su neuverljivi i Dante i Petrarka spram naše ljubavi, ovozemaljske, a neiskušane. I ona koja nas čeka kada ti dođem,
iz beznice u raj. Da ti samo dođeš i kažeš, dolazi. Kao on omad kad si mi javljao u snu. Onda, jedno jutra, njen otac mi se javio u snu, uoči svadbe njenog brata Gedeona. Lazar mi u džep tutnu nekoliko fišeka zlatnika i neću ih u džep. Hteo sam mu reći da ima kćer koju sam voleo i koju večno volimo, večnom i beskrajnom ljubavlju. Ali nisam rekao ništa. I bio sam vrlo žalostan. Ni u snu, ni na javi nisam rekao. Kako jedno ćutanje može biti tako rečito. I kako teške posledice može proizvesti. Kajem se, gorko se kajem i u kajemu provodim ove posljednje dane. Ovu pesmu ne završavam i ne znam da li će je, da li će iko razumeti. Ali napisat ću je njoj u spomenu, ne čitam se rad. A ja sam o toj pesmi počeo razmišljati ubrzo nakon njene smrti. Možda je to razmišljanje moje i dovelo Lenku u moje snove. Jer da nisam pesmu počeo brusiti u svoje duši, u svoje glavi, možda mi se ni u snovima ne bi javljala. Možda bi ostao samo bol, potpuni, gnjili, ovozemaljski, dok zaboravim. Nema zaborava. Nema i ne može ga ni biti. Jer je ljubav postala neiskazana, nerečena. Zato sada u pesmi tako navija, raste, buja, ključa. Jer nisam imao smelosti da kažem. Lenka, volim te. Volim te kako samo muškarac ženu može voleti. Ali sam se bojao. Bojao sam se tvog odbijanja, iako si bila vrlo jasna. Bojao sam se tvog oca, mog prijatelja, da ga ne razočaram, ne izneverim, ne povredim. Čaršije se nikad nisam bojao, niti sam mario o tome šta svetina misli. Bojao sam se, poniviše sebe. I zato nikog ne krivim do sebe samog. Kako jedan veliki čovjek, a ja oduvek držim do toga da sam bio veliki čovjek, može postati tako mali pred ženom. Suđen može. Sudbinskim vencem ovečem ženom. Kukavica. To sam ja. Prosti. Prosti. Oprosti. Majko sveta, oprosti što naših gora požalih bor, na kom se ustuk svakoje zlosti blaženo i tebi podiže dvor. Prezri nebesnice vrelom milosti što ti zemaljski sagreši stvor, kajem ti ljubim prečiste skute, Santa Maria della Salute.
zar nije lepše nosit lepotu? Svodova tvojih postati stug, nego grejući svetsku grehotu, pepo spalit srce i lup, tonuto brodu, trunutu plotu, đavolu jelu, a vragu tu. Zar nije lepše vekovat ute? Santa Marita salut. Oprosti, majko. Mnogo sam stradao. Mnoge sam grehe okaju ja. Sve što je srce snivalo mlado, sve to jave odneo ma. Za čim god čezno čemu se nado, sve to davno pepo i pra na ugod živu pakosti žute. Santa Maria della Salute. I trovalo me je podmuklo, gnilo, ali pak neću nikoga klet. Što god je muke na meni bilo, da nikog za to ne krivi svet, jer što je duši lomilo krilo, te je u jeku dušilo let. Sve je to s ove glave, salute, Santa Maria della Salute. Tada, moja vila predavne gran, lepše je ovaj nevide vid. Iz crnog mraka, divni mi svan, ko pesma slavlja u zorin svit. Svaku mi makom zaleči ranu, al težoj rani nastade brid. Što ću od milja, od muke ljute, Santa Maria salut. Ona me gleda u dušu svesnu, nikad još takav nesinu gled, tim bi što iz tog pogleda kresnu svih masiona stopila led. Sve mi to nudi za čim god čeznu, jade pa slabe, čemer pa med, svu svoju dušu, sve svoje žude, svu večnost za te divni trenute. Santa Maria della Salute. Zar meni jadan sva ta divota? Zar meni blago toliko sve? Zar meni star na dnu života ta zlatna voćka što sad tek zre? O, slatka voćko tantalska roda! Što nisi meni sazrela pre? Prosti, moje grešne zalute, Santa Maria della Salute. Dve se u meni pobiše sile, mozak i srce, pamet i slast. Dugo su bojak strahovit bile, ko besni ovoj stari hrast. Napokon sila sustaše mile. Vijugav mozak održa vlast. Razlog i zakon pameti hude. Santa Maria della Salute. Pamet me stegnu, ja srce stisnu. Utekoh mudro od sreće. Bude. Utekoh od nje, a ona svis. Pomrča sunce, večita stud, gasnuše zvezde, raj u plač priznu, smak sveta nasta i strašni sud. O, svetski slone! O, strašni sud. Santa Maria della Salute.
u srcu slomljen, zbunjen u glavi. Spomen je njezin svetini hram. Kad mi se ona odom odjavi, ko da se Bog mi javio sam. U duši bola ledom se kravi, kroz nju sad vidim, od nje sve znam. Zašto se mudrački mozgovi mute? Santa Maria da nas mute. Dođe mi usno. Nekad je zove silnik mi žele navrli roj. Ona mi dođe kad njoj zigove. Tajne su sile sluškinje njoj. Navek su sa njom pojave nove, zemnih milina, nebeski kroj. Tako mi do nje prostire pute. Santa Maria de la Salute. U nas je sve ko muže i žene. Samo što nije brige i rad. Sve su miline, al neže žene. Strast nam se bliži u rajski hlad. Starija ona sad je od mene, tamo će biti dosta joj mlad, gde svih vremena razlike čude. Santa Maria de la Salute. A naša deca, pesme su moje, tih sastanaka, večiti trak. To se ne piše. To se ne poje. Samo što javom probije zrak. To razumemo samo nas dvoje. To je i raju prinovak drag. To tek u zanosu proroci slude. Santa Maria de la Salute. A kad mi dođe da prsne glava od tog života hridovit kraj, najlepši san će postati java. Moj ropac, njeno, evo me, naj, iz ništavila u slavu slava, iz bezljenice u raj, u raj, u raj, u raj. Njezin zagrljaj, sve će se želje tu da probude, dušine žice sve da probude. Zadivit ćemo svetske kolute, bogove silne kamoli ljude, zvezdama ćemo pomerit pute, suncima zasut seljenske stude. Da u sve kute zore zarude, da od miline tu si volude. Santa Maria de la Salute. Dobrodošli na 15. jubilarnu dodelu književne nagrade Lenkin prsten. Lenkin prsten iskovao je Dom kulture Srbobran 2006. godine, a sačinjen je od legure ljubavi, poezije i stvaralačkog zanosa, a sve u znak sećanja na našu Lenku Dunđerski i na uglednu i za kulturnu istoriju značajnu porodicu Dunđerski. Pokrovitelji manifestacije i književne nagrade su Ministarstvo kulture i informisanja, Pokrajinski sekretarijat za kulturu autonomne pokrajine Vojvodine i opština Srbobran. Organizator je Dom kulture Srbobran. Plaketu sa prstenom Lenkin prsten ovogodišnjem dobitniku Milanu Miciću uručit će predsednik opštine Srbobran, gospodin Radivoj Debeljački. Diplomu i novčani deo nagrade uručit će direktorica Doma kulture, gospođa Sonja Stojnović. Čestitam vam
i veoma mi je drago još jednom da kažem to. I nadam se da ćemo nastaviti ovaj projekt na sarađenju u budućnosti. Čestitam. Stihove pobedničke pesme pod naslovom Selimo poljupce od kapi do kapi kazuje nam sam pesnik Milan Micić, koga bismo zamolili da pored pobedničkih stihova izgovori svoju besedu i stihove po izboru. Negovan čudan svet sa još živim komadom neba. Teško vreme svemira i čvrsto obraćanje životu da večno valja biti sit. Sve žarane sunčeve svetlosti, veliko beščašće udaljenih zvezda, slav sjaj kašike za ručkom u krugu sa prividom porodice. Razuđeno pljačka mrak, tovarim senjke na žurbu, moj večni dremež na peni nikad isto nestajanje pred zoru. Mrak ima ukus odanosti, više oštećenja na mojoj slabosti. Znam da mi kosa nije živa. Golim rukama hvatam glas, golim šakama grabim grkljane vazduha. Senke oko mene putuju same i kao pokisla štenad dolaze nijotkuda. Pojavila si se u novembarskoj noći, izgubljena osmeh u očiju, kao ljubki trik. Golica da si mi dušu. Lagano i tiho kao perom, kap po kap tvog odjeka na belu pustinju duši. Rekla si polako, rekla si njuške su bile u pravu. Pričala si, oni menjaju materiju srcu za materiju ničega. Mi moramo drugačije, nema veze što je slab bit trenutka, da probamo da dišemo naopako. Možda nam uspe, ako nam uspe, onda smo ljubav. Pričala se i red da se peva dok zalivamo pustinju. Pevat ćemo kada bude jaka kiša po njoj i tada ćemo siliti poljupce od kapi do kapi. Imala si ukus istančanog, nepoznatog vasijonskog tela, brano. Ta noć bila je kao kap kiše na plesnoj sceni. Slušali smo kako drhti ljuska jajeta u mraku, kako nedeljna noć šeta levo-desno, kako nam se pogledi vezuju kanapom ljubavi. Poljupci u mraku bili su slučajna zalogaji. Moj grč, tvoje usne hranile su mi rane, očigledno tvoje zavođenje, prognala si mi očajni novembar u vreli avgust. Povređivala da bi me lečila, uzela si džak iz mene i ponela u noć na ramenima boje sedem. Thank you.